što bih se samo nadovezala na Damira, moram negde da budem kao neko ko je možda eto njemu učitelj i kao neko ko mu je sad na neki način nadređen, presrećna imati tako dobrog učenika koji je tako dobro završio fakultet, koji vam sad radi posao koji ja mislim da u državi mi nemamo trenutno obučenijeg i obrazovanijeg etnologa, a praktičara. Znači imamo starije kolege. U jednom čoveku, to je zaista red. Mi imamo izuzetne etnologe koji su nam izuzetno nam mnogo pomažu, ali su svi u muzeju i oni jesu ljudi koji rade svoje segmente, ali nisu praktičari. A pa ima ih među novinarima. Je, pa dobro. Ali je Damir stvarno jedan izuzetan praktičar i to se pokazuje, eto, uz mene koja sam selektor na raznim smotrama i on sa kolegama je selektor za niže nivoa dečijih ansambala za narodnu nošnju, tako da mi je to jako drago i eto, kako je rekao da će njegov životni put možda da bude tako, ja se nadam da ću uživati u njemu kao nasledniku, a da će nekoga i on pronaći da sebi njemu bude naslednik. Damire, sad sam palo u iskušenje da vas pitam nešto. Bećar, to je lokalni izraz. Vi kao etnolog možete vam objasniti šta znači bećar? Kad bećari šorom zapevaju, pendžeri se širom otvaraju. Znači, mislim da tu sve, da eto taj stih, to jeste, znači taj bećarac kaže sve. Znači, to su momci koji su znali da uživaju u pesmi, igri, da se druže, da se šale, da privole sebi devojku koju su namerili. Dobro, to mi baš i nije zgodan uvod, to jest za ono što sam htjela da vas pitam, jer producent emisije Dragan Bećar mi je predložio da sa vama popričam. Moramo da je on bio Bećar, pa malo to s vremenom znači dođe. Čisto sumnjam da je slučajno. To nama u Topoli tako dobro ide. Tako da. Predložio je da popričamo na temu narodna verovanja, praznoverija, šta se dešava noću. Šta biste vi to imali da nam kažete na tu temu, a po njegovom predlogu? Da, imao sam priliku već da gostujem, znači kod Dragana u jednoj emisiji, kada je on slušao šta sam ja pričao. To je bilo jedno predavanje u okviru Noći muzeja koje je održano 14. maja u Bačkoj Topoli u Bačko-Topolskom muzeju, gde sam ja pričao, znači tema je bila šta se dešava noću po narodnom verovanju, u šta je narod verovao, u šta danas veruje, šta se znači u znači, to doba dana, to jest u to mračno doba dešava po narodnom verovanju. Pa ovaj, evo mogu ukratko, ono čisto malo da informišem. Po narodnom verovanju, znači dan i noć to je u stvari smenjivanje svetlosti i tame u određenim vremenskim razmacima i narod veruje da je znači dan vreme društvene aktivnosti, dok je noć vreme društvene pasivnosti, ali znači dok traje ta društvena pasivnost, narod veruje da u to doba svetom neko nešto čačka, jeste. Da se u to doba pojavljuju ta neka nadprirodna bića koja čoveku ili žele ili ne žele da nanesu zlo ili dobro. Pa znači čuli smo svi za te vampire, za veštice, za karakondžule, za đavole, za nekrštence, za babice, za suđenice, evo na primjer suđenice da spomenemo. Znači, po rođenju deteta narod veruje da treći dan, odnosno treće noći po rođenju deteta, pošto su, znamo da i dan danas narod veruje da do 40 dana trudnica ne bi trebala da napušta kuću novorođenče takođe. E, narod veruje da znači treće noći po rođenju deteta, kada su znači i novorođenče i trudnica izloženi tim zlim uticajima tih nadprirodnih bića, te treće noći po rođenju se pojavljuju suđenice, to jest tri neke devojke odenute u belo sa dugim kosama i te treće noći po rođenju proriču sudbinu detetu. Da li će dete, znači kada odraste, imati svetlu budućnost, to jest da li će ga pratiti dobre ili loše sile. Pa znači narod veruje da ta najstarija proriče nešto najlošije, ta nešto mlađa znači nešto osrednje, a ona najmlađa proriče nešto najpovoljnije i ta znači odluka najmlađe će se inače prihvatiti da bude i detetova sudbina. Također su poznate i babice. Znamo da danas babice u porodilištima porađaju decu, ali znači po narodnom verovanju postoje i demoni, znači babice, koje se javljaju znači od dana rođenja pa do 40. dana, koje su također znači prisutne tu uz suđenice i uvek se pojavljuju noću i narodno verovanje je da se sve što je od deteta, što se nalazi napolju, mora se uneti u kuću pre padanja mraka i da se uvek u prostoriji gde su novorođenče i porodilja mora da gori lampa, to jest svetlo.
Znači ima tih nekih... I to se zadržalo do današnjih dana, ima, znači, dobar deo toga. Jeste, od tih nekih, znači, verovanja i danas, i dan danas se nešto ove zadržalo, ali dosta toga se izgubilo. Dosta toga deca pronalaze u narodnim pesmama, na primjer ono uziđivanje žrtve u temelje, žive žrtve u temelje neke građevine koja ne uspe da se održi kao zidanje Skadra na Bojani. Takođe ima, znači, verovanja da prilikom gradnje kuće neke radnje se noću obavljaju da bi se ustanovilo da li je prostor na kojem želi da se gradi kuća dobar za gradnju kuće ili nije, pa se ostavljaju određena, da li će se ostavljati žito na onom prostoru gde treba da se izgradi temelj ili da se ostavi parče hleba, pa ukoliko ono bude uklonjeno u toku noći ili je, znači, prostor dobar za gradnju kuće, a ukoliko se, znači, na primer, hleb pojede na tom prostoru, znači prostor je dobar, ukoliko na primjer žito ostane netaknuto u toku noći na tom prostoru, znači ukoliko ostane, prostor je dobar, ili ukoliko ga, znači, pojede nešto, onda, znači, taj prostor nije dobar. Takođe je narodno verovanje da na grobištima ne treba graditi građevine, da ne treba graditi na nekim raskrsnicama puteva, na starim crkvištima, znači na mestima, znači ima neka mesta koja ne treba posećivati noću, poput vodenica, ne treba se zadržavati na raskrsnicama. Naš narod je dosta toga, u stvari narod je neke pojave koje nije mogao da objasni, koje nije mogao da dokući, da ih reši, objašnjavao time, mistifikovao im, pripisivao je, znači, sva ta područja da na njima deluju te neke nadprirodne sile i ta nadprirodna bića. I na taj način je u stvari rešavao probleme. Problemi su u stvari uvek ostajali ili je narodu bilo lakše na taj način što ih je u stvari pokušao objasniti. Gde je u naučnom smislu granica između praznoverja i realnost? Jel postoji uopšte? Pa ja mislim da ne postoji. I dan danas ima ono da li je mačka prešla crna put ili ti nije, pa da li ćeš se ti vraćati nazad. Znači, neko to uradi, neko ne uradi i mislim da se niko na to ne obazire. Mislim da tu ne možemo pobući granicu. Onaj ko veruje u to, u momentu kad mu prođe crna mačka i on ponavlja, e sad će mi se nešto, e sad će mi se, onda mora nešto da mu se desi. Znate, ljudi koji kuckaju, ne znate zašto, pitaju zašto tako, neko je kucno, pa ajmo i mi da kuckamo. Kao eto, treba se. Da, treba se. Znači, to je nešto što je ostalo prosto od davnina, pa tako rade, znači, i to što je, znači, neko malo više vezan za to, što je malo više možda slušao priče tih nekih ranijih rođaka, predaka i svega, pa je, znači, možda nasledio to, a inače mislim da, eto, da li vama nekad prešla crna mačka put, vi niste se vratili tri koraka nazad, ali vam se ništa nije desilo. Nije, hvala Bogu. Pa je. Ma da je u tom nekom vaspitnom smislu, nekad su se ljudi time služili da bi sprečili radoznalost dece, da bi negde, tako ste prosto ih negde i zaplašili malo, da tamo nešto to, nešto neće biti dobro i onda se tamo nije išlo. Danas ta radoznalost je u drugom pravcu okruta, ne možete više da uplašite, ali postoje još uvijek neki momenti gde, ako to, ne znam šta, decu malo prikočite u toj radoznalosti. Pa tako. Jeste. Da, uvijek nešto koristi. Damire, bavili ste se u naučnom smislu praznoverjem, narodnim verovanjima, koliko ste vi lično praznoverni, koliko ste sujeverni? Znači, ne uopšte. Znači, ne verujem u to. Ja čujem sve te priče i normalno je sve to treba čuti, ali mislim da treba živjeti život onako kako nalažu ta neka pravila, ali ne pravila, znači, sad da sad ja slepo u nešto verujem, ali da za to nemam objašnjenje. Tako se trudim, znači, da kroz rad sa decom ja njih učim tim nekim običajima, lazaricama, dodolama, šta je nekada narod radio ukoliko kiša nije padala, na koji način je hteo da prizove da padne kiša, kako je narod u zimskom periodu hteo da pojača uticaj sunca, kakve je povorke organizovao da bi te povorke odagnale te zle karakondžule koje su se pojavljivale u tom nekom periodu po narodnom verovanju od Ignjatijev dana do Bogojavljenja, znači te neke koledarske povorke, korinđaše i sve ostalo. Nešto od toga još i dan danas u narodu živi, ali veliki deo tih običaja se izgubi, ali eto, kulturno-umetnička društva su mesta gde se to, znači, pokušava revitalizovati i prikazati na sceni da se skroz ne zaboravi. Gospođo Raci, jeste vi sujeverni? Ne, ni slučajno. Ni slučajno, kao jedno kršteno dete i neko ko je veliki vernik i nešto, apsolutno me to negde u tom nekom smislu ne dotiče. Ali upravo ono što kolega Radika i što mi zajedno u društvu radimo, sva ta energija koju je narod nekada koristio da bi se borio protiv nečega i da bi tom energijom zajedništva poboljšao svoj život, to je suština svega.
Znači, sve te poveke nisu bile radi da ne znam nije šta, nego da mi budemo zajedno i da tu svu zajednu ljudsku toplu energiju kroz neku lepu pesmu, kroz neku lepu reč, kroz neko lepo dobro delo sakupimo da bi tom našem narodu tada bilo dobro. Mislim da bi to ne bi sada bilo povremeno loše, da se negde malo okupimo i da tu neku zajedničku energiju udružimo da bismo prevazilazili neke probleme koje imamo, ali ne verujem, to i apsolutno nisam. Znači, narod isto kolektivno probao da reši sve te probleme. Da li ono kada je kuga dolazila u selo, pa su oni oboravali selo, brazdu pravili okolo, pravili taj neki krug da bi sprečili prodor kuge. Znači, u selo, znači, narod je uvek organizovao se da bude kao kolektiv. Pa evo, znači, mi kao kulturno-umetnička društva smo eto kolektiv gde okupljamo, znači, ovaj, te mlade i gde ih učimo, znači, tom nekom zajedništvu, slozi, ljubavi i svemu ostalom. Jer ima jedan podatak, izvinite ako vas prekidam, u Engleskoj, u Londonu, u jednoj klinici se leče bolesnici koji imaju problema na neki način sa psihom ili negde imaju nekih svojih drugih problema po tom pitanju, time što igraju srpska kola i drže se u krug. Verujte, eto, tolike godine, ne zato što sam zaljubljenik, nego krajnje iskreno i otvoreno kažem, kada bi se svi, desetak ljudi uhvatilo u jedan krug i zaigralo jednu lepu pesmu ili zaigralo neko kolo, tu energiju, to je nešto nezamenljivo. I to verujte, kada bi se sad kao neko nepoznato ušli u jedan ansambl i pitali decu, isto bi vam to rekli, ne bi znali zašto. Ali taj moment kada ih zatvorite u jedan krug i pustite im muziku i naučite ih nešto da zajednički proizvedu, to je neverovatno pozitivna energija. I verujte da je kada dođu iz škole nekada na probu onako umorni, možda i dobili neku lošiju ocenu ili nešto, razočarani u neke svoje neuspehe ili srećni, možda svejedno, time im povratimo energiju, sigurno. Se napunili energijom, ja bih mogla s vama da pričam još i ha-ha, i međutim vreme nam malo po malo ističe. Meni je ostalo da vam se zahvalim što ste nam bili gosti, što ste nam ispričali vašu priču, da vam poželim da i dalje imate puno poklonika onog što radite i da imate još više članova i da vam ne bude problem više financije za sve ono što vam treba, to da što više putujete. Umet, nećemo se zbog toga mnogo vraćati unazad, neka, idemo mi naprijed. Ovo je poklon naših prijatelja sa Sijed General Banke, ekspozitura iz Subotice, izvolite. Zahvaljujem. Poštovani gledaoci, vaši i naši gosti, bili su gospođa Slobodanka Rac, umetnički rukovodilac Srpskog kulturnog centra, Vuk Stefanović Karadžić iz Bačke Topole, i gospodin Damir Šipovac, diplomirani etnolog i rukovodilac dečeg ansambla. Sve najbolje i vama, prijatno.